Pirota, dobrodošli u Pirot još jednom. Izuzetno lep povod. Jeste povod da se vidimo bar jednom godišnje. Tkačka kolonija, evo vidimo eminentan skup ljudi iza nas. Veoma važno i za Pirot, ali i za NALED i za etno mrežu. Hvala na dobrodošlici. Uvek volimo da dođemo u Pirot. Ovo je četvrta tkačka kolonija koju organizujemo u saradnji sa vašim gradom, u saradnji sa Somborom i sa zadrugom Damsko srce. Ove godine je pokrovitelj tkačka kolonija ambasadorka Kanade, a imamo i podršku američke ambasade koja već tradicionalno podržava ovu aktivnost. Ono što nam je stalo jeste da se tokom kolonije govori o Ćilimu. Ovo praktično radimo u njegovu čast i Pirot vidimo kao ćilimarski grad. A stalo nam je da tokom kolonije goste koji ovde dođu upoznamo i sa drugim lepotama Pirota, Stare planine, da im pokažemo šta to Pirot ima da ponudi i u turističkom i u kulturnom smislu i gastronomskom. I posebno smo zadovoljni što smo ove godine okupili vrlo veliku grupu diplomata, ambasadora pre svega koji su došli ovde dan ranije da provedu neko vreme u Pirotu i da upoznaju vašu sredinu.